Dami i gospodo, naš analitičar večeras, dragi kolega sa Nove RS, Mihajlo Jovićević. Dobroveče, Mihajlo, dobro nam došao. Dobroveče, Zoran. Kako komentarišeš ovaj odgovor Olivere Kovačević da oslobođenje RTS-a zavisi od glasanja građana? Je li to Oliveru ponela malo atmosfera, more, Malvazija, realno ništa lepše nego u sred Rovinja sisati dagnje i pljuvati Srbiju, ili je zapravo rečeno nešto što svi već znamo, samo neobično da se tako javno kaže? Prvo da ti kažem, mene je tu najviše zabolilo što je moj kolega Bojan Cvejica danas bio na tom panelu i onda me je preduhitrio sa tom vešću, pa sam morao posle da priznam poraz, pa da prenesem tu vest sa danasa i tako dalje. Što se tiče same izjave, nije tu mene ništa iznenadilo. Mislim, to je bilo i istinito i očekivano, jedino što je rečeno ovako malo, pa nismo to mogli do sad baš često čujemo. Ali lepo je da se kaže. Pogotovo od nekoga ko je sa RTS-a, da. A kako tumačiš ovo brzopotezno saopštenje predsjednika upravnog odbora RTS-a? Da, pa meni se čini da je to kao ona situacija, igraju se brat i sestra, pa neko polomi prozor loptom, recimo, pa onda se ode kod tate i onda brat kaže, tata, tata, nisam ja, sestra Olja je to uradila, a dobro, tata, znamo ko je. A, dobro, dobro. Od zanimljivosti prošle nedelje izdvojili smo i posjetu Miše Vacića Rusiji. On ipak nije otišao u Rusiju da ratuje, da se bori i realno nije zgodno. On Miša niti može brzo da zalegne. On čak i ako zalegne, on dosta viri. A osim toga, on ne može ni da pobegne. Jer to je, žali Bože, uniforme, naoružanja i obroka. Dosta obroka. Koliko, Mihajlo, Rusiji u ovom trenutku znači podrška Miše Vacića, Bokana i onog trećeg? Ja mislim da više znači Srbiji. Jer čim gospodin Vacić napusti Srbiju, oseti se nekako olakšanje. Mislim, i atmosfera je lakša i tako dalje. Najveći gubitnik te situacije nije ni Putin, ni Srbija, ni Rusija, nego ti. Ti nisi imao sad priliku ovih proteklih dana koliko je bio u Rusiji da gledaš njegove nastupe, da možda nešto od njih izdvojiš, naglasiš i tako dalje. Tako da ti si realno gubitnik ovog pokušaja mobilizacije gospodina Vacića. Da. Govor predsjednika Vučića u Ujedinjenim nacijama predstavljen je u mnogim medijima kao istorijski oštar, dosledan, popularniji od Zelenskog, sasuo im sve u lice. Jednom rečju, što bi rekli mladi, izuo. Predsjednik izuo. Ipak taj govor u kombinaciji sa zaista genijalnim potezom potpisivati bilo šta sa Rusijom, a pogotovo nešto nebitno, baš u ovom trenutku doveo do toga da nam ponovo prete sankcijama, da nam prete prekidom pregovora o pristupanju Europskoj uniji. Pa je li Srbija u Ujedinjenim nacijama razvalila ili su naši predstavnici ponovo razvalili nas? Ma mene uopšte ne zanima kako je to predsjednik interpretirao i kako su neki mediji koji su bliski vladi i predsjedniku to interpretirali. Mene zanima šta će biti sa nama, jer ja imam 33 godine, imam namjeru da ostanem da živim u Srbiji ovdje još neko vreme, a ako predsjednik nastavi da ovako trijumfuje ovim tempom i ovom brzinom, bojim se da ima sve manje i manje prostora za neki normalan život. Tako da, to što je on u trendingu na YouTube-u United Nations, to je cool za njega, ja mu čestitam, ali neka ipak pripazi malo šta potpisuje u budući. Samo malo nek smanji trijumfe, zbog našeg zdravlja. Pregled više manje ne znači toliko na mrežama na kraju. Portal Nova je učestvovao u, tako da kažem, praćenju serijskog silovatelja na slobodi i informisanju javnosti gde se on kreće, jer je na slobodi čovek. Da li vam je u trenutku dok ste pisali o tome bilo nešto čudno u smislu, čekaj bre, zar je jedini način da ne dođe do novog zločina upravo i jedino ovo? Da uočimo gde je i obavestimo javnost, viđene na Dorćolu, ljudi, nemojte tu da šetate. Da li ste zapitali za ne bi trebalo neke državne institucije da se bave ovim, a ne novinari, koji javljaju? Jeste, zapitali smo se, pa smo ih pitali, pa smo shvatili da nemaju baš odgovor, s obzirom da Srbija nema registar silovatelja, da u skladu s tim ni taj registar nije javan, da nema dovoljno dobrog rada na resocijalizaciji silovatelja, da su i kazne za silovatelje relativno blage, da nema neke vrste, prosto nema plana kako se nositi sa tim problemom. Pa smo se onda na portalu naravno više navrata bavili time, pa smo se bavili čak i razbijanjem te zablude, recimo da ne postoji mogućnost na legalan način odbranite od silovanja. Mogu da kažem sad da elektrošokeri, biber sprej, to je okej, tako da... Ali i ovo što sada govoriš je suludo. Jesu suludo, ali... Još je strašnije, mislim, nije strašnije ništa od silovanja, ali strašnije je spoznaja da ne postoji sistemska pomoć i podrška. Da zavisi od praćenja redakcijskoj gde se čovjek kreće i od lične preporuke biber sprej ili suzavac. Ja mislim da je za sad najbolje da to ponavljam, pošto u ovom drugom pravcu... Svesni smo da nema podrške. Nema podrške, za sad ne.
Informer nije imun na razne gadosti, lešinaranje, izvrtanje činjenica, razapinjanje nepodnebnih, pa i brutalno, očigledno laganje već godinama unazad. I da ne grešimo dušu, nije jedini. Ali šta misliš da je ovoga puta drugačije? Šta je to prevršilo meru? Taman kad smo pomislili da ništa više ne može da prevrši meru, zašto su građani konačno ustali i odlučili da viknu govno jedno kako smeš? Pa dobro, ja ne bih da se mešam u uređivačku politiku Informera. Niti mi je jasna, niti želim da mi bude jasna i bliska, ali preterali su. Mnogo je gadno. Sam taj intervju koji sam pogledao, zato što sam morao da vidim šta je u njemu, kao kolega, medijski radnik, je suštinski koncipiran tako na taj način da istakne one najodvratnije detalje. Ne da osvetli upravo ovu socijalnu pozadinu toga, sistemske probleme i sistemske rešenja. Ne, on se koncentrisao kao neki snaf video na detalje, najodvratnije detalje onoga što je taj čovek radio svojim žrtvama. I znemirio je čak i obične ljude, ljude koji nisu bili izloženi takvoj vrsti traume, a žrtve su to sigurno mnogo teže doživjela. Ne želim i da prepostavljam kako im je bilo tada. Ipak, gospodinu Vučićeviću, podrška stiže ovih dana sa svih strana. Twitter bukvalno gori od podrške. Evo, pročitat ćemo samo neke tweetove. Luka Kebara, puna podrška za Vučićevića. Najoštrije se moraju osuditi višestruki i monstruozni napadi na ovog vrsnog novinara. Kebara, tek se ispilila, već zna ko je vrsni novinar. Dajte onog drugog što ide u tandemu s Kebarom. Langura, tačno, Langura kaže, apsolutna podrška za Vučićevića. Pristojna Srbija nikad neće tolerisati bilo kakav vid nasilja. Dobro, njih dvojica su toliko isti da isto i misle. Bakarec kaže, osuđujem napad na Dragana Vučićevića, kome su nanete ozbiljne povrede glave. Mi jesmo videli povredu glave, ali kako je tačno nastala, da nije možda ovako? I ajde, možda još samo jedna poruka podrške, ona je lik Srbislav, piše bla bla bla, a evo ga, kaže da osude ovaj pokušaj ubistva istaknutog novinara i urednika. Pa ako je nesretni kolega Vučićević sada u šok sobi, nakon što se nekako izvukao iz pokušaja ubistva, sigurno će mu mnogo značiti što je dobio 50 skoro istih tvitova članova SNS-a napisanih u skoro isto vreme. A znači će mu i hitna reakcija tužilaštva. Pa, Mihajlo, kako ti tumačiš ovo neočekivano probuđeno tužilaštvo? U sukobu Željka Mitrovića i Bake Praseta, Mitrović zapreti tužilaštvom, hop, reakcija tužilaštva. U slučaju šutu dupe Vučićevića, hop, reakcija tužilaštva. Dakle, ima nade. Ima nade, kako ne. Evo sada je kolega Vuk Cvić u NIN-u objavio ovo očigledno mešanje u postupak protiv grupe Veljka Belivuka od strane generalnog sekretara vlade, gospodina Nedića, i sad će sigurno tužilaštvo, ja očekujem, evo koliko... Promptno će reagovati. Ovo snimu unapred, znači već je reagovalo i postupak je sigurno otvoren, tako da verujem u buđenje tužilaštva. Odlično, neke stvari se menjaju na bolje u ovoj državi. Hvala ti puno na gostovanju, pozdravi i redakciju Nove RS. Znamo da tu ima odličnih novinara, mnogi često i dolazite ovde kod nas, ali moram da primetim da se tu i tamo i kod vas privuče neki clickbait naslov. Neka blaga navlakušica, neko žutilo ume da izbije. Kako napraviti balans između opravdane želje da se dođe do sve većeg broja čitalaca i opasnosti da ti redakcija ne završi okupana jajima? Koji je to nivo podnošljivog tabloiditeta? Teško je to, zapravo o čemu se radi. Problem je što ima mnogo, mnogo dobrih novinara i urednika u redakciji Nova RS. A problem je, s druge strane, što sam ja potpuno beskrupulozan. I onda ja permanentno pokušavam, međutim, oni su naoruženi i etičkim kodeksom i rade ozbiljno i dobro i onda je svakodnevna borba za njih. Tako da to kad probije žutilo, to sam ja. To je jedna moja mala pobjeda. Ti pokušavam da ja stalno pobjedim. Ja uglavnom gubim bitke, ali sve sam jači i jači, pretim i funkcijom i otkazima, tako da nadajmo se prosto da će se promeniti situacija na bolje za mene. Hvala ti puno, dajmo gospodo Mihajlo Jovićević.